Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Fortnite-a. Ponovo večeras igram sa squad atakom Paganinijem, koji trenutno, Zurka, zurka. eto, kuva u autobusu. Tako da to je dobar znak, bit će dobar meč, nadamo se. Tak, izginemo prvi onda. Neću, Ali neću. izleću. Hoće li skačem? Ajde. Samo me prati. Ajde, ajde. Au, još troje, brate, proleću. Vidim ih iznad tebe, brate. Ništa, ništa, mislim će oni da produže. Samo prati, idemo na sam centar ovdje. Gdje ćeš, na sredu? Na centar, centar, da. Ide još jedan, brate, tu sigurno. Nema Evo ga, šanse. pored mene ide. Evo ga, pored mene ide. O, koje će rokanje odmah da bude, a? Evo ga, jedan sledeći dole, brate, sletao je. Sletao, brate. Dvoje je sletalo ga, ja. Dvoje je sletalo, čujem ovde dragulje, brate, ja, dragulje, evo ga. Uzeo sam neke Stiga, stvarčice, stiga. brate. Pazi, brate, ne Ja padneš nemam malo. ništa. Koliko će mi ovde? Neće, brate, ne moguće, moraš nešto naći, želim čujem kako lomi. Neko Evo bije. ga, lomi. Bije neko. Bije krov, ovdje kod njega. Pucam Gde je. Ubi si? Gde si, gde si, sad ću da ti ubiti. Ubi me, gore sam na kući, poginu sam. Gde je gore, brate, nemoj da me jebeš. Pogledaj, sad sam pao, brate. Mora smanji malo, brate, zvuk. Jao, čoveče, ćuti. Isprati me, brate. Penjiti se u kuću. Čujem, čujem. Ne, ja gledam tebe. Tu su gore. E tu desno. Imaš stepenicu, tu su mene ubili. Ćuti, ćuti, ćuti. Evo ga, lomi zid. Nisam vidio, ne mogu da verujem. Ništa. Ajmo, sledeći će biti bolje. Sledeći će biti bolje. Akcija je krenula, valjda će biti više sreće sad. Vidi ga, vidi ga, bre. Amunicija živa, Boro. Boro, Čuti! pomozi, Dvojica, dvojica ovde, dvojica ovde s ovim pijucima, bro, čoveče. U tvoju kuću sam. Ubio sam jednog, knockdown, knockdown. Ne mogu da ga ubijem, bro, do kraja, alo. Ja mu vidim. Ubio sam ga. To je to, bre. Koka i barabe. Evo ti što bi. Čekaj, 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 ti izbaci. Auuu, kakva akcija. Čekaj. Nemam municiju uopšte. Ovo moram da izbacim. Taj nas do luka. Drop. Ajmo desno. I ovo, drop. Se izbacio municiju. Ja nemam tu ništa. Evo su dvojica, Evo ja! Evo su dvojica! Nema nikak na municiju. Jednog sam knokao. Evo ga mene. Drugi. Knokao van. Pazi, pazi tog tu, molim te. Ubi ga, vrate! Ubi me, ja. Gaju ti mene zajebavaš, majke. Eto mi Ćuti, ćuti, živi si ti još. Nema municiju. Ćuti, živi si nema još. Nema oružje. Evo ga s druge strane, ja ga vidim. Vidim ga ja. Evo ga, hoće da me dok... Evo ga, krene. Ubi se upre, vole To je to. Oživi, brata, oživi, brata. Kako je bravo, kakva akcija. Strašno, strašno. Čuti, brate, ja sam ću se našu puške, brate. Ja nemam municiju, brate. Ovo je bilo gusto, brate. Ovo je bilo gusto, čekaj da popim ovo, brate. Ovde ima, brate. Ima nešto, uzmi, brate. Ne, ne. Evo ga, vidi ovo. Evo ga ovo. Opa. Stavi, vidi, sve uze, nemam metak jedan, brate. Ja, čekaj, stani, opusti se, stani, čekaj. To je, evo ti. Manje me ne lomi, bi kuću, mislim, normalno. Evo ti meca. Vidim to što dodaje to za uze, metko. Drži, bravo, bre. Kako si, bre, majmo, eto tu, metko. Opa. Evo ga mali uzeo, 12 metka. Kako ti jebe? Uzijem ti ja metka. Ništa, on mi ne treba uopšte. Evo ti metka, Molim. Bronski. Uprom panj na srušnju, ovo drvo. Ajmo u kuću pretresimo, bre čoveče. Ma uf, ovo je već pretresa.
Puškice, puškice. Gajo, nisi svestan, imam strašne puške. To daj neku municiju, daj nešto. A šta imaš ti, brate? Ne, mislim. Mogu da znam 60 od ove M-ke, dođi. Pa ne trebam, ajde. Mi smo na imici kruga, čovječe. Eno ga, eno ga, eno ga, eno ga, eno ga, trče preko brda, dvojica. Ja ne vredi, sa uzim da ga pucam. A drži pušku, dođi vamo bre. Mada i sa tim ne možda ga pogodiš, ali ajde. Sad će dođi u krug, mora dođi u krug. Dođi ovde, sad ću mi da krenu ovam. Iza busa. Ja imam mnogo malo HP. Eno su, penju su zbog. Kako ih pogađaš, brate? Pa slabo ne. Trče levo desno. Trče, brate, ja ih slabo pogađam. Pazi mu da te koknu, brate, ja imam 4 HP-a samo. Imam 12 HP-a, brate. Pogađa se, žestoko će. Ja ozbe ga idem, ne mogu ja ovak se probati. Pazi, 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 nemoj, nemoj, brate, možda ću da padnem, stani, brate. Čak, levo, desno, levo, desno. Ja, brate, pogađam ga još 2 metra. Knockdown, knockdown ga, evo. Gde? Pao je tamo levo, levo skroz, znači, pazi, sad će njegov da krene da trči. Juri ga. Gdje je levo? Šta je tebi levo? Tvoje levo, čoveče. Tamo. Aha, vidim, vidim. Ali on će sa desne strane na dole ide, pazi. Da ga ozvije. Ubij ih, ubij ih, molim te. Nemam ni jedan metak više, da znaš. Ja, odo. Ubij me, ubij me, gajo, evo ga, evo ga iza. Paus. Ne, čovek ubij. Na žalost, nismo imali sreće. Biće više sreće u drugoj epizodi. Pozdrav. Valjda ćemo sad imati više sreće. Sad ćemo da vidimo. O bre. Evo ga. Kajo. Neko je u kući, neko je u kući. Neko je u kući, imam ljubičasti snajper, da znaš. Neko je u kući, a imam ljubičasti snajper, brate. Našao sam zlatan kolčak. Pazi, pazi, jedan je u kući dole. Otvara vrata, u kući moje, brate. Ja sam, brate. Nisi. Moje kući je lika. Gde je ta tvoja kuća, da vidim? Evo ga. Evo, otvara vrata, izlazi, izlazi. Čujem vrata. Ja izlazim u levi sunce. Pazi, pazi, pazi. Čekaj da lukim časove. Eno ga. Gde? Gde si kući? Eno ga iza kuće, tamo će pobegati. Gde? Uff, pobeći mi, brate, definitivno. Vidiš da sam ja? Pa, knockdown, knockdown. Koje strane? Ja, eno ga beži za šupice. Pobeži mi za šupe. Trči vamo, trči vamo ga. Trči za mnom. Za mnom, za mnom. Sad ćemo slušati kućicu. Gde? U kućici, a? Evo ga. Evo ga, prijatelji, a? Daj ovo. Brate. Bravo, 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 bravo. Ubij ih, ubij ih i vrati se, molim te. Nema, mi treba da cepam. Si ih ubio, molim ti me reci. Kraljino, jedna, kraljino. Oboje si ih ubio. Kakav si ti car, brate, svaki ti čast. Dobar si, postaješ dobar. Lepo sam ja napisao u opisu snimka na oštravamo se, odnosno za zagrevanje. Evo ti lutu i ovde imam. Uuu, vidi puškice, ja ću metko, ne treba meci. Pa i meni isto to, brate.
Monete za sad ja. Uzet ću ovu zeleno. Uzet ću ovu emkicu, bre. Mi smo u centru. Ozbiljno. Ajde nađemo negdje štekić ovdje da napravimo. Most, hoćemo na mostu da napravimo. E, dođi. Neko utvrđenje misliš, ne? Pade. Ovo se srušilo. Šta, bre? Pa da. Pa ne, vezi, tu mi možda napravimo ovdje nešto. Dobro, sad će da napravimo nešto. Čega, brate, nemam nikakvog materijala, ništa, imam samo drva. Neko puca, brate. Ili ti rušiš. Imam pet metala, brate. Pa što si, što sto ovdje na zatvaru, brate, mora da izađemo. Ne moj da mi ruši. Ma ne moj, mora da izađemo, brate. Hvala, pa ćemo da slušati. Daj me napravimo od metala, bre, čoveče, nešto. Ništa, ništa ne... Čekaj, da li možemo krov gore da napravimo? Dobre. Šta će nam krovu suštini, brate? Ne vezi, stak. Nemam drva više. Ajde, ti čuvaj kuću, ja odo pod drva. Ajde, ja odo pod drva. A kako ću da uđem, brate? To mi zanima. Pa, brate, mora da polomim onda. Neće da lomim. Moraš onda napraviš ovdje s ove druge strane stepenice. Dobro, odo, čuvaj. Ajde. Sad ću da dođem. Pa kako da nađem drvo, da izlomim neko drvo, brate, čas? Pa da, brate, izlomi sve, izlomi neki kamion za metal, brate. Evo i cigle se budi, čeg imamo cigle, brate? Mogu bi ja se gradim ovdje zidića. Malo kamenje. U, cigle, uzimam samo pucava to. Odlično, odlično, što ne mogu ovdje da napravim, ovo mi nije jasno. Čekaj, znam. Ali suši. E, ja mislim da će ovo biti dosta. Ajde još malo. Ajde, suši. E, dolazi, dolazi. Što praviš to? Moram da pravim stepenice pa ću ih porušiti. Ali, brat, ruši ove stepenice, a kako će se onda popući? Daj, pokušaj nekako sruši, ja ću... Sam mi sruši, brate, šta ti? E, napravit ću još jedne stepenice, ne brini. Dođi vamo da napraviš ovdje zidine, brate. Od uvijesta, od drveta. Od zidina? Da. Od drva, ono ne znači ništa, brate. Dole nam je treba. Dole, pa boga mi možda bi mogli. A kada ređeš, batice. Ovo ću od drveta. Ovo ću od drveta, a zid ću od cigala. Dobro, ja imam drve ovdje, brate. Gdje sad krov? Ne, u stvari, ovo neću da rušim, brate. Ovo neću da rušim, ovo strano. Smo se zazidali ga, a? Brate, ovdje ne može ovako, ovdje imamo stoje bućeva drva. Dođi vam, da paš zida se gradiš ovdje, ako da se... Nemam, vidi, a šta rušiš? Šta bre, nemaš? Zato što može drva da nam stoje ovdje na dvanju spratu. Dobro, ajde, odmah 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 odmah. Ovo, brate, pa blizu ivica, brate. Mi smo blizu ivice, ne možemo od ovaj zid nam je gajao mnogo, brate, ne vidimo ništa s druge strane. Ha? Pa ne vidimo ništa s druge strane. Ja to uradim, sam se. Boro, evo na farmu sam, čuvaš kuću? Čuvaj otač, bilo mi je, daj most. Čuvam, brate, ali oni dalje dolaze. Čekaj, čekaj.
Ali ja ne Dobro, mogu da znači, pucam kroz ove sam uzu zidove, dobro. to nikako. A nećemo, pešćemo se još gore. Čekaj, brat, dođe da ti objasni koju taktiku ima. Još treba tu stepenice gore da se gradi. Samo Dobro, moramo da to je farmimo super, škare. ali ja ne mogu da vidim da li oni dolaze nama sa sledeće, brate. Sad će brat sve da napravi, samo da nafarmiš malo. Evo, puca Eto neko. neko. Odakle? S koje strane te Sleva, puca? sleva, sleva, Evo sleva. ga, evo ga. Mi smo se gradili ovde. I ubi me, Gde oživi me, si? jao. Gde si? I Jesi se mogu da popeo? pravim s ovim. Jesi se popeo? Evo ti Nisi. ovde, ovde, dole sam, dole sam. Nismo s ove strane napravili. Uzelo sve. Nažalost, Gradim nemam se. sreće. Gradimo, mi gradimo. Vidimo se u sledećoj epizodi.